prvih 30 minuta prva katastrofa, mislim, 14 promaša, totalna konfuzija, dekoncentracija devojki. Posle smo pokušali, ajde malo da brzo mi igru, znali smo da gošće, da imamo više snage, pokušali smo, što se kaže, da pučamo tu polu, sve to posle došlo na svoje mesto, ali opet u odlučujućim momentima kad smo promili na plus 1, pravimo tu neke dve katastrofalne greške sa igračem, više u odbranu i dva promaša, tako da na kraju krajeva i ovo je realan ishod, da kažem, odnosno mogu biti zadovoljan, evo. Pred utakmicu, naravno, očekivali smo pobedu, ali u zvuci različitacije na terenu bio totalno drugačiji, tako da sa rezultatom na kraju kraja može biti zadovoljan.